Dok neki praznike čekaju kako bi ih proveli u svom domu sa porodicom, drugi se pak odlučuju za proslave i obilazak turističkih destinacija, a to su najčešće planine i banje u našoj zemlji. Koliko Pančenci ovih dana posećuju turističke agencije i kako ide prodaja aranžmana, reći će nam naša Snežana Đurić. Snežo, za koje destinacije ima najviše zahteva kada je reč o nekim putovanjima, ali kaže nam gde to Pančevci baš u Pančevu najčešće proslavljaju Novu godinu? Pančevci definitivno zbog ove pandemije manje putuju nego što su to radili prethodnih godina u ovo doba novogodišnjih praznika. A gde najčešće putuju i kolika je potražnja za turističkim aranžmanima u poslednje vreme, reći će nam Jonike Žeravljev, on je iz turističke agencije Continental Travel. Jonike, kaže nam, naši sugrađani, koliko su ovih dana zainteresovani za neka putovanja i koje su to najinteresantnije destinacije trenutno? Pretpostavljamo da se u inostranstvo manje ide ipak. Pa da, dobro ste rekli, u poslednje dve nove godine imamo ovu situaciju sa pandemijom i to je definitivno potpuno poremetilo turističko tržište. Ajde, za razliku od prošle nove godine, maltene nije ni bilo putovanja prošle nove godine, ove godine nešto se malo dešava. Nažalost, to je jako suženo, obzirom da mnoge zemlje su ili u potpunom lockdownu ili imaju neke uslove koji naši građani ne ispunjavaju ili ne žele prosto da ispune. Tako da je bukvalno ostala varijanta Mađarska, znači Budimpešta, Istanbul i zemlje u okruženju. Znači konkretno kada je u pitanju Nova godina. Sada se ispostavljaju te daleke destinacije, recimo kao što je Zanzibar, su ispale problematične. Čuli ste verovatno da je dosta naših putnika ostalo tamo zarobljeno zbog problema sa letovima aviokompanija. Što se tiče ostale potražnje, zimovanje se agencijski sada slabo prodaje, znači iako je Srbija relativno puna što se tiče toga, prosto ljudi u Srbiji putuju sami. Sami kontaktiraju smeštaj i sami rezervišu i sami otputuju sopstvenim prevozom. Da, imamo tu informaciju da su uglavnom popunjeni zimski centri i banje sad u ovom periodu. Dakle, to malo ide preko turističkih organizacija. Pa da, naravno, znatno manje nego destinacije gde prosto ljudi traže paket aranžmane, gde im je potreban prevoz, vodič, organizacija smeštaja u inostranstvo. Opet nije lako samostalno se organizovati da odete u Budimpeštu ili Istanbul. Za razliku od Srbije, kada sedete u kola, zovete telefonom, rezervišete smeštaj i otputujete. Evo sada kreće i podela vouchera. Da li je to neka šansa za turističke organizacije da imaju više prometa? Pa ne, nažalost, voucheri koje dodeljuje Republika Srbija, znači ako govorimo o onom iznosu od 5000 dinara, to apsolutno nema gotovo nikakve veze sa agencijama, jer ljudi unapred rezervišu smeštaj i na osnovu te rezervacije konkurišu za voucher, dobijaju voucher i direktno ga iskoriste u smešte koji su oni sami rezervisali, uz naravno plaćanje razlike u iznosu, do punog iznosa. Dakle, i to uglavnom ide u nekom sopstvenom aranžmanu. Turističke agencije ranije su dosta zarađivale i od te prodaje aviokarata. Šta se sad tu dešava? Vidimo, situacija se menja iz časa u čas. Dolaze vam ljudi i dalje, traže aviokarte, ali ima tu nekih komplikacija? Pa da, naravno, prodajemo aviokarte, da je već 12. godinu, ali nažalost, prvo je smanjen. Smanjena potražnja za aviokarte, znači putuju ljudi koji žive preko, pa koji dolaze, vraćaju se kući, ili ljudi koji putuju poslovno. Sva ostala putovanja su maltene nemoguća. To je prvo. Drugo, što je toliko često otkazivanje, pomeranje letova. Znači, imali smo skoro situaciju sa Vijetnamom, gde putnici nisu mogli da otputuju, zato što je Vijetnam potpuno zatvorio granice, zatvorio aerodrom i u ovom momentu će državljani u Srbiji ošte ne mogu da uđu u Vijetnam. I sada ili čekaju
otvaranje granica, što će biti ko zna kada, ili varijanta povraćaja novca koji će biti za dva mjeseca od strane aviokompanije. Znači, jedna totalno neprijatna situacija za sve. Pančevci u ovo doba obično već kreću i sa uplaćivanjem letnjih aranžmana. Imate li vi toga sada? Čujemo da dolaze ljudi, uplaćuju letnje aranžmane. Pa jeste, praktično do pojave korone, mi smo već krajem oktobra, u novembru, novembra mjeseca već uveliko se prodaju aranžmani, rani booking za Grčku već ide. Sada, opet za razliku od prošle godine, jeste nešto bolja situacija. Počela je prodaja, znači agencije organizatori su izbacili kompletu ponude, posebno apartmanskog smeštaja, pojavljuju se već polako i Turska, i Egipat, i hotelski smeštaj, ali ono što se, znači, standardno prvo prodaje, to su apartmani u Grčkoj. Naravno, ovo je izuzetno malo, možda 30% u odnosu na 2019. godinu i otprilike i ova godina nam je otprilike neki 30%, 40% bila u odnosu na 2019. godinu, ali treba naglasiti da u odnosu opet na situaciju pre korone ove godine je od tih ljudi koji su otputovali, pola toga su bile potvrde o zamenskom putovanju iz 2020. godine, što znači opet za nas jeste to posao bio, jesu bili aranžmani, ali bez priliva novca, pošto su aranžmani plaćali neki još novembra, decembra 2019. godine pre korone. Tako da... Hvala puno na ovim informacijama. Evo, poštovani gledalci, čuli ste, manje se definitivno putuje i Pančevci će manje putovati nego što je to nekada bio slučaj u ovo doba godine, ali evo, nadamo se da će ova situacija sa pandemijom proći kad tad i da će se sva ta putovanja koja toliko željno iščekujemo, da će se sve to nekako vratiti u normalu. Studio? Hvala ti, Snežo, najlepše.